Juče su došli u prihvatilište Mara, ovi radnici prihvatilište Mara, da se spakujemo i da dolazimo ovde. Oni su nam pomogli, ljudi, dovezali su nam kombijem stvari, garderobu, sve što smo imali, čakove. Ispred je bila Dušica Davidović i još jedna žena, ne znam, izvinjavam se što ne znam kako se zove i ko je. Ušli smo ovde, pogledala sam stan, meni je na prvom bio šok, stres, ovo nisam očekivala, ovo nije uslov za život, ovde nije, na, još za mene koja je pred dve nedelje imala intervenciju hirušku. Ja sam prihvatila, potpisala juče predugovor, jer primam ključeve, ugovor tek trebam da potpišem. Ja sam to prihvatila samo da se vidi. Ja sam juče znala da ovde ne mogu da živim, da ovde ne mogu da spavam. Ja sam pitala čije su ove stvari. To je od bivših stanara. To su nam ostavili za prvu pomoć. Ne znam šta je ovde za prvu pomoć. Ja ne znam šta je za prvu pomoć ovde. Dok se ne snađem. Ja ovde odavde ništa neću da koristim. Ja sam živjela gore u one baraki, kako će oni zovu. To su građevinarove baraki. Ja sam radnik građevinara. Gde meni država ko već duguje mnogo velike pare. Šta može, evo kako radi, evo vidite, evo što mogu ja ovde, to je, eto to, ne znam šta ovde, ovo nisam ni otvarala, ne znam, evo ovo je palo ovde, znači ovo je, ne znam, vidi se da imamo goluba, ovu kupatilo, kućni ljubimac, šta ovde, samo ne znam, neka mi neko kaže šta ovde valja, šta ovde odgovara, šta je lepo, šta je ovde dobro za život, možda ja tražim nešto mnogo, možda sam ja luksuzna žena.